Ćao, drage dame. Kada sam postavila jedan od mojih prvih videa vezan na temu neplodnosti i početka i začeća, moja današnja gošća je ostavila jedan komentar koji je na mene ostavio veoma snažan utisak. Ja ću da pročitam taj komentar koji je ona ostavila na Facebooku i onda ću vam predstaviti našu sagovornicu. Ona je napisala sledeće. Teška tema, ali kao neko ko je prvo dete dobio sa teškim anomalijama, od kojih je i umrla, koje su u 90% slučajeva nasledne, a posle uspela da rodim 2 zdrave dece, verujem da ipak ima svetla na kraju tunela. Rodila sam 3, imam 2 djece i 3 izgubljene trudnoće između. Šaljem ti zagrljaj iz Hrvatske. Moja današnja sagovornica je Renata Orlić. Ćao, Renata. Ćao, Anja. Ti si poreklom iz Apatina, ali živiš u blizini Trogira, ali tako? Tako je, rođena i odrasla u Apatinu i u nekim kasnim godinama upoznala muža i preselila se u Hrvatsku, jedno malo mjesto blizu Trogira. E pa dobro, sad si već svoga muža spomenula, tako da možeš odmah da nam ispričaš kako ste se upoznali, gde ste se upoznali i kako je vaša priča počela. Upoznali smo se 2013. na brodu gde smo zajedno radili. Ja sam radila kao medicinska sestra, a on kao sekund inženjer, znači u makini, ispod palube, ne znam kako da objasnim da svi razumeju. Upoznali smo se u momentu kad sam ja odlučila se nikad neću udati, da ću ceo život ploviti i uživati u životu. Iz tog ludila je on mene izvukao i rekao, a ne. Jako brzo smo kliknuli, mislim da mi je čak posle neke 2 nedelje veze rekao da bi mi jako lepo stajalo njegovo prezime, na što sam ja rekla, jel to zbog nosa? I tako sam danas Orlić, njegovo prezime i moje. Super. A kad si već spomenula, vi ste plovili, kojim vodama ste plovili? Gde ste se tačno upoznali? Baš me interesuje. Upoznali smo se na jednoj italijanskoj kompaniji. Ja sam inače radila na 4 strane kompanije, ali zadnja je bila MSC i brod se zvao Orkestra. U tom momentu smo bili negde u Španiji. Zapravo je prvi put kad smo izašli u Palma de Majorci na večeru zajedno. Tako da tu počinje naša priča. I vaša priča se nastavila do dan danas, ili tako? Vi, kao što si u ovoj poruci napisala, ti imaš 2 divne dece, ali si imala i pored toga još 3 trudnoće koje se nisu dobro završile. Pa evo, možeš da kreneš od početka, pričaj, ja te neću prekidati, ako budem imala neko pitanje, ja ću prekinuti i ništa, pustit ćemo da ide konverzacija. Pa, znači, kad smo se upoznali, jako brzo smo shvatili da je to. Ja nisam dugo ostala, moj ugovor se privodio kraju, išla sam kući i kad se moj muž Neno iskrcao, on je došao u Apatin po mene i jako brzo smo znali da će da ćemo se uzeti, da želimo decu i posle nekih, ja mislim, pola godine smo počeli da radimo na bebi. Nakon godinu dana sam ostala trudna. Znači, on je taman otišao na brod, ja sam trebala da idem 2 nedelje posle njega i 7 dana pred ukrcaj test je pokazao pozitivno. Tako da sam ja brod otkazala, ostala kući. Trudnoća je protekla u savršenom redu, sve je bilo okej, vodila sam je privatno u Subotici. Sve je super, svakih mesec dana ultrazvuk. Od testova sam jedino radila double test, znači to je 2014. na 15. godinu. Postojali su i tad ovi prenatalni testovi, Nifty, Harmony i sad ih ima mali milion, ali niko to nije preporučivao. Meni je bila to prva trudnoća, zdrava trudnica, bez nekih problema, niti sam imala povišen pritisak, niti dijabetes, ništa od toga. Tako da jedino testovo što sam uradila je taj double test koji je bio u granicama normale, kao sve okej, sve to proteklo u savršenom redu do momenta dok ja nisam ušla u
37. odnosno 38. nedelju trudnoće. Sećam se su bila apatinske ribarske večeri i sa kumom sam otišla šetala i došla kući i kad sam legla osjetim ono kao da su mi, mokre su mi gaćice. Ništa, odem u WC, obavim što imam, vratim se, presvučem se, međutim opet. I ja tu počinjem da shvatam da meni curi plodna voda. I zovem, to je bilo negde oko 1-2 ujutru, zovem ginekologa gde sam vodila privatnu trudnoću i ja kažem, meni curi, konstantno imam utisak kao da piškim. I on kaže, dođite vi ujutru u bolnicu, u Suboticu, jer to je bilo ta noć petak na subotu. Pa ćemo kao odraditi ultrazvuk da vidimo šta se dešava. I mi stvarno, taman mi i muž došao sa broda, tad mi je bio samo verenik, nismo još bili venčani. Odem ujutru za Suboticu i meni odradi ginekolog ultrazvuk. I u momentu dok je on radio ultrazvuk, on je prokomentarisao kao nešto mi je tu oko stomaka čudno i Neno ga pita kao, je li s bebom sve u redu? Da, sve je u redu, kao sve u najboljem redu. Ginekolog koji je bio tvoj ginekolog sve vreme. Tako je, kod koga sam privatno vodila trudnoću u jednoj privatnoj ordinaciji, on radi uporedu i u bolnici u Subotici. I on meni kaže ništa, pošto ja imam, dobila sam kao visoko naprsnuće vodenjaka, znači to je kad plodna voda počinje lagano da otiče. I on kaže, ostavit ćemo mi tebe u bolnici, pa ukoliko se u toku noći ili sutra ne porodiš, onda ćemo kao vidjeti za ponedjeljak da bude ili carski rez ili nešto, ali verovatno ćeš se ti poroditi. I ništa, ja ostajem u bolnici, Neno se vraća za Apatin, čeka vesti. I ja ništa, kreću negde oko 8 uveče, lagano kreću trudovi, bilo je ne znam, nekih sat vremena, 40 minuta, uglavnom to se smanjuje. I tako celu noć. I ujutru negde oko 10 i nešto, kreću učestali trudovi i mene vode u salu za porođaj. I sve ide, napni se vamo tamo, kontrakcije su tu na minut i uglavnom ja se porađam, ja te osjećam, posle toga sam imala 2 carska reza, ali to mi je prirodni porođaj i to nikad neću zaboraviti. Ja rađam i ja samo vidim babicu, njoj sam i ime upamtila, to je jedina babica koju sam upamtila, ime Miroslava, jako lepa devojka, plave kose, plavih očiju, koja čeka bebu i ona je uzima i ta njena faca koja se bukvalno zaledila. Jer ona drži bebu i ja sad čekam da čujem da beba plače, ali beba ne plače. I ona gleda u bebu i gleda u doktora i ona kaže šta da radim. I on kao, ne, ništa, kao seci pupčanu vrpcu. I on uglavnom seku pupčanu vrpcu, odnose bebu. I ja sad pitam, je li sve u redu? Međutim, oni su se to uzmuvali vamo tamo. Nakon nekog vremena meni dolazi, ali kako je ona nju uzela, ja sam videla na stomaku ovako kao plih, kao kad se poliješ uljem jako pa ti iskoči koža. I ja kažem, je li sve u redu? Da kao nije baš sve nešto se kao desilo, sad se ni ne sjećam tačno priče, ali u jednom momentu on ulazi u salu i govori mi da beba nije dobro, da nisu sigurni u dijagnozu šta je i da treba da budem jaka, snažna, da će oni meni da stave kao privatnu u apartman, da se ja smirim, da će to sve, ja uglavnom tražim telefon da zovem mamu. I oni meni donese telefon, ja zovem mamu, javlja se moj muž. I on ljubi, jesi rodila, ja kažem daj mi mamu. Jer samo mi daj mamu. On kaže pa sve u redu, ja kažem daj mi mamu na telefon, jer znam da on neće to dobro podneti. I ja govorim mami da nešto nije u redu, da Naja nije dobro i da krenu za Suboticu odmah. Da će ona morati, jer na brzinu su oni meni rekli da će beba morati da se operiše, da nije, ne znaju da li će preživeti. U tom momentu mama moja zove svoje poznanike, prijatelji, tu se svi uzmuvali. Mi uglavnom sredimo da iz Novog Sada krenu kola hitne pomoći
po bebu u Suboticu, da se beba vozi u Novi Sad, jer Subotička bolnica nije opšte opremljena za takve slučajeve kao što je Novosadska. U međuvremenu, nakon nekih, ja mislim da su njima trebalo nekih 45 minuta da ovo dođu od Apatina do Subotice, ali moj muž vozio kao manijak. Oni su došli, doktor se automatski povukao, jer je moj muž visok nekih 195 ima ga, da ne znaju šta se desilo, da ovo da ono. U međuvremenu došla je i hitna pomoć iz Novog Sada, ali kako su oni pokušavali da prebace bebu u ta ambulantna kola, ne gubila kiseonik uporno. Znači oni nju nisu mogli da transportuju za Novi Sad. Nisu mogli ni u ambulantna kola da je transportuju, a kamoli za Novi Sad gde je čekao hirurg da je operiše. Mene su zadržali u bolnici. I ništa ti još nisu rekli, mislim, do tog momenta. Ne, mi tad ostajemo u bolnici, muž ostaje sa mnom u tom privatnom apartmanu. I u jednom momentu je došao gospođa koja je neonatolog, sad je u penziji, i ona je rekla da za svojih 35 godina staža tako nešto nije doživela. Da nisu sigurni da li je dijagnoza omfalokela ili gastrošiza, ali da će kao da utvrde i uglavnom ona kaže to nisu dobre prognoze svakako. Sad ja nisam stručnjak, ali gastrošiza je kad je kao creva od bebe su izletela iz stomaka, a omfalokela je, onako najjednostavnije objašnjeno, kad se stvori ko neka opna, trbušni zid ne sraste, već se stvori na stomaku opna i svi organi plutaju u toj tekućini. Uglavnom, prognoze nisu bile dobre, nakon nekih 7 sati oni nama kažu da ako hoćemo da se oprostimo, da bi oni isključili aparate, ali ne mogu da je prebacu u Novi Sad na operaciju, oni tu ne mogu da operišu, šanse za život su nikakve. I u 7 sati kasnije, u 5:40 popodne, mi odlučimo da se skine sa aparata. Nakon toga, sutradan, je ginekolog došao taj da me obiđe. Ja i dalje ne znam šta se desilo. Ja i dalje verujem doktoru, jer mislim, desilo se sve to, život, šta ćemo sad, idemo dalje. Ali negde mene zvoni reč tog neonatologa da je to, jer mislim da ona rekla da je to nasledno, to su tako retki slučajevi da je meni sad jednostavno bilo da li moj muž i ja možemo da imamo uopšte decu zajedničku. Da li smo kompatibilni? Renata, da te pitam nešto pre nego što nastaviš. Ti si imala, preglede tih 9 meseci? Jel tako? Tako je. Kako je moguće da to niko nije video? Da nešto nije u redu sa plodom? Da li to može da se vidi recimo ultrazvukom, pošto mislim ja ne znam, nisam stručnjak i prvi put čujem za ovako nešto. Da li to može da se vidi ultrazvukom? Da li si radila neke testove koje mogu da, ono kad se uzme iz plodove vode, recimo neki tekst da se vidi da će biti neki možda poremećaj ili nešto? Jesi radila bilo što? Pa, tad u toj trudnoći ne, jer mi nije savjetovano. Ono što je najtužnije u celoj toj priči je da omfalokela zapravo može da se vidi već u 12. nedelji trudnoće. Jer oni tad gledaju tu pupčanu vrpcu i kad se omfalokela pojavi, tu se stvara kao mali rascep koji je u tom momentu, ako je i milimetar, ali kako nedelje trudnoće odmiču, ukoliko je omfalokela prisutna, taj rascep se širi i on postaje sve veći. Znači, ta omfalokela je prisutna od samog početka. Moje pitanje je isto bilo da li je to moglo da se desi pred kraj trudnoće. Znači, u 30, ne, to je bilo prisutno i to je jednostavno raslo s bebom. Taj rascep se širio. Posle, kad sam ja vraćala film, u 35. nedelji trudnoće, znači 2 nedelje pre porođaja, ja sam bila na redovnoj kontroli i tad je taj ginekolog hvatao te mere od stomaka. I tad je on nešto, znači, moje sumnje su da on zapravo tad već video, ali nije ništa rekao. A kad sam primljena u bolnicu, tad je sigurno video, ali dalje nije ništa rekao. Ono što je on kasnije izjavio je da nije hteo mene da
uzurpira, on je bio zabrinut za moje mentalno stanje ili tako, mislim, ko si ti da brineš o mom mentalnom stanju, pa moje mentalno stanje je bilo mnogo lošije time što sam ja čekala zdravo dete i tako nešto se desilo. Čovek jednostavno mora da bude spreman na to, pa zato i postoje svi ti prenatalni testovi. Prvo da odlučiš da li želiš da rodiš dete sa takvim anomalijama, da li će to dete biti sposobno za život ili neće, i ako se odlučiš da rodiš, da budeš spreman na to, da ti znaš da će tebi život proći po bolnicama. Naja i da je preživela, ona bi narednih 6 meseci provela u bolnici u Novom Sadu, u Beogradu, pitaj Boga gde, i ja zajedno sa njom. Ti trebaš financijski biti spreman za to, da se preseliš u taj određeni grad. Mislim, Wow, ovo je jezivo iskreno. da, uglavnom on je sutradan došao da me obiđe i ja sam mu tu rekla da jednostavno želim da napravimo, ako postoje neko testiranje, da li smo muž i ja kompatibilni da imamo zdravo decu. I on je tu rekao da, naravno, mi imamo odličnog genetičara ovde u bolnici, ja ću vas poslati kod nje, ona će vama da odredi taj test. I sad, pošto je moj muž strani državljanin, on je hrvatsko državljanstvo ima, ja kažem da on nema zdravstveno u Srbiji, da ništa nije problem, sve će oni to da srede, sve će to da se provuče, ne moramo mi ništa da platimo, već tu počinju neki alarmi da se pale, mislim, ne radi niko to na lepe oči, i on nas pošalje kod genetičara. Ta doktorica, kad je videla papire s kojima sam ja došla, ona mene pita, pa čekajte, vi ste znali da ćete roditi dete sa omfalokelom? Ja kažem, pa ja još uvijek ne znam ni šta je omfalokela, ne da će roditi. Ja kažem, provodila trudnoću, bilo sve u redu, desilo se to što kaže ona, pa ali kad se to desilo? Ja kažem, pa pre 2 dana. Kaže ona, u nedelju? Ja kažem, da. Pa rodili ste mrtvorođenče? Ja kažem, ne, živela je 7 sati. I ona meni kaže, pa zašto mene nisu zvali? Ja kažem, pa ne znam. Pa jesu uzeli detetu krv? Ja kažem, pa ne znam. Pa gde je posteljica? Ja kažem, pa stvarno, ja sad pitam o čemu se tu radi. Ona kaže, pa radi se o tome da je vama neko treba ukazati u toku trudnoće da ćete roditi dete sa omfalokelom, da je to genetska anomalija koja je nasledna, koja može da se vidi, koja je morala da se vidi. Uglavnom, ona napiše nalaz tako kako je rekla da je to moralo da se vidi, da ona ne razume zašto nju nisu zvali, i ona traži nalaze krvi i posteljicu da bi mogla da utvrdi šta je dovelo do pojave omfolokele. Umeđu vremenu testira mene i Nena, ti testovi su došli da smo mi kompatibilni, da imamo zdravu decu. I da nemate nikakve genetske predispozicije za tako nešto. Tako, i ono što je zanimljivo, niko ni sa moje strane familije, ni sa njegove, nikada nije imao omfolokelu ili bilo kakvu sličnu, tu da nazovem, anomaliju. A ona može biti izazvana nekim spoljnim faktorima. Sad, ja sam stvarno plovila svuda, ja sam bila i u Nagasakiju i u Hirošimi. Ko zna šta je dovelo do toga? Muž isto tako, nema gde nije bio. Međutim, kad je doktorica genetičarka tražila krv i posteljicu, ispostavi se da oni za tih 7 sati koliko je Naja živela nisu bebi uzeli krv, a posteljicu su bacili. I tad je meni postalo jasno da su oni jednostavno hteli to da samo pometu pod tepih, da zataškaju, kao nije se desilo i to će tako da prođe. Međutim, nije prošlo i ne prolazim još uvek, evo sad će 10 godina, ja sam ih posle sve tužila, još sam na sudu, jer bože moj, Srbija je to se razvlači, ali ono zbog čega ja tužim i što vidim da niko od njih, i ljudi kad razgovaram sa njima da ne kapiraju, oni svi misle da ja tužim zato što se Naja rodila tako sa anomalijom. Ne, ja njega ne tužim, to dete bi bilo rođeno sa tom anomalijom, znači to je greška negde u meni, u mužu, u spoljnom faktoru, u genetici, to je nebitno. Ja njih tužim zato što meni nije rečeno, zato što su morali da vide, zato što nisu dovoljno stručni, zato što kad smo tražili
automatski u toj ordinaciji nakon mog porođaja 3 meseca kasnije oni su dobili novi ultrazvuk. Ovaj stari na kome su meni radili preglede su maknuli. Evo 10 godina kasnije mi i dalje nismo dobili snimke sa tog ultrazvuka jer ne žele da ih daju. Zašto ih ne daš ako je sve bilo u redu? Ako se to, kako tvrdite, nije moglo videti. Znači da negde postoji zapis da se to zapravo moglo videti, samo on nije bio dovoljno stručan da to oceni. Gospode Bože. I znači vi se i dan danas posle 10 godina, da kažem, vučete po sudovima. Em se vučemo po sudu, i dan danas i verovatno nikada nećemo saznati šta je zapravo dovelo do te amfilokele, a to je ono što je mene zanimalo, šta je dovelo do toga. Ja imam, kao što smo rekli na početku, 2 zdrave, prave dece. Ja danas sutra njima moram ispričati šta se desilo. Oni će sutra da imaju decu. Da li oni nose tu genetsku predispoziciju? Ne znam, zato što ne znam da li je nosim ja. Ne znam zato što su oni bacili posteljicu i nisu uzeli krv, jer su hteli sve to da zataškaju. Iskreno, drago mi je, Renata, da si istupila sa ovom svojom pričom i ja se nadam da će ovu priču da čuju ljudi koji treba ovo da čuju, da ćete vi koji gledate da delite ovu priču kako bi Renata konačno možda dobila odgovor na svoje pitanje koje čeka već 10 godina, je li tako? I dobro, nastavi dalje. Posle toga išli ste naravno, nakon što si prošla sve to, hteli ste i dalje naravno da imate dete i onda si dobila sina, je li tako? Tako je. Bepo je rođen u Novom Sadu, znači svo 3 dece su rođeni u različitim gradovima, da ne kažem državama. Naja je rođena u Subotici, Bepo je rođen u Novom Sadu, s njim sam trudnoću i vodila u Novom Sadu, takođe privatno, s tim da sam na kontrole dolazila i u Split. Jer ja sam poverenje u doktore izgubila i to teško da će se ikad povratiti. Bepo je rođen hitnim carskim rezom, jer mi je termin porođaja bio 6.6.2016. Znači, ja kad sam videla te 3 ja nisam ni sujeverna ni ništa, ali to mi je bilo ono ako ja stvarno ne mogu nakon svega da rodim dete 6.6.2016. Tako da sam ja na silu Boga 3.6. ušla u Novosadsku bolnicu u Betaniju i sreća da jesam jer su oni mene primili i kao otvorene jedan prst, nema tu ni kontrakcija ni ništa, ali ajde kao ostavit će me da ležim. Pa u ponedeljak će mi uključiti, to je bio petak, kao tog 6.6. uključit će mi epidural, pa lagano kao kad rodim. Međutim, kako je doktor izašao iz sobe, nakon 2 minute ulazi sestra da mi stavi da radi CTG i ja samo vidim da svi počinju da trče oko mene. Ja pitam šta se dešava, on kaže pa bebi su pali otkucaji srca na 50. I ja završim na hitnom carskom rezu. Znam samo da u momentu kako su me vodili, kako su trčali u salu i gurali mi krevet, i ona mene pita, sestra popunjava papire usput i kao da li ste ikada bili u anesteziji, da li ste operisani, ja kažem operisala sam žuč pre nekoliko godina, opšta anestezija i ona kao dobro, kao možete, i ja pitam, ali jel mogu ja da budem budna? I ona kaže, pa možete spinalnu anesteziju, ali potpisujete kao na svoju. Ja kažem, potpisat ću bilo što, ali ja želim da budem budna, ja moram da vidim da je moje dete dobro. I stvarno oni meni daju spinalnu anesteziju i nakon par minuta, to je jako kratko trajalo taj carski rez, rodio se Bepo u 12 sati i 16 minuta u Novom Sadu. I on je danas naravno zdrav dečak. Da, zdrav, prav, nemiran. Super, eto. Dobro je da smo čuli sada nešto pozitivno sa tvoje strane. Međutim, tvoja priča se ne završava tu, je li tako? Ne. Kada je Bepo imao 10 meseci, ja sam ponovo ostala trudna. I opet test pozitivan, sve u redu. Čak mislim da su... Da, bili su, čini mi se, i otkucaji srca. Sad više ne mogu da se setim toliko tih trudnoća i svega. I sve je to krenulo dobro, međutim, u nekoj 9. nedelji srce je stalo i ja sam morala na kiretažu. Tad su oni meni zbog moje anamneze uzeli taj kao
genetski materijal da testiraju i opet se pokazalo mogućnost da bi ta beba možda imala neku genetsku anomaliju, omfalokelu ili nešto. Znači nije utvrđeno da je imala, ali to je rana trudnoća, ali da postoji mogućnost. Ništa, to se tako završilo, mi smo želeli još jedno dete i nakon, kad je Bepo imao neke 2 godine i 3 meseca, ja sam ponovo ostala trudna i iz te trudnoće se rodila Zita. Zita je rođena u Splitu, trudnoća je prošla u najboljem redu i sa njom i sa Bepom sam radila prenatalni test, to sam zaboravila reći. Sa Bepom sam radila Nifty, a sa Zitom Harmony prenatalni test, tako da sam u startu znala i da nosim dečaka, odnosno devojčicu. Isto sam išla na kontrole što je češće moguće, jer poverenje od doktore nisam imala. I Zitu sam prenela. Zita je rođena 2 dana nakon termina, termin je bio 28. maja, ona je rođena 30. takođe hitnim carskim redom, jer se nisam otvarala nikako. Tako da je Zita rođena na dan državnosti Hrvatske. O, baš divno. A reci mi, ti si u razgovoru za ovo naše snimanje, ti si meni spomenula jednu neobičnu stvar, da tako kažem. Spomenula si mi anksioznost u toku trudnoće i u tačno određeno vreme. Možeš li da nam objasniš o čemu se tu radilo? U toku trudnoće sa Bepom svako ujutro oko 10 sati meni bi počelo ubrzano lupanje srca. Znači to je toliko, ja sam mislila da će meni srce da iskoči iz grudi i ja sam ostajala bez daha. Da sam ja negde u 6. mesecu trudnoće išla privatno da odradim i EKG, da vidim da li je sve u redu. Ustanovljeno da nemam nikakvih problema, srce sasvim ok, pritisak ok, šećer u normali, ali onda sam ja shvatila zapravo Naja je rođena ujutru u 10:40. Svako jutro u toku trudnoće sa Bepom, u to doba meni je kretalo pojačano lupanje srca. Verovatno sam imala neku anksioznost, depresiju, organizam je jednostavno reagovao. Jer kroz sve to, kad se desilo sa Najom, ja nisam puno plakala, da kažem. Mislim da ni dan danas ja to nisam odbolovala kako treba. Jer kad sam shvatila šta se desilo, ja sam svu moju tugu preusmerila u zapravo bes na doktore i na taj truo sistem, da tako kažem, u Srbiji. Ne samo u Srbiji, nije ni ovde ništa bolja situacija. Jednostavno mislim da nisam imala taj proces žalovanja. Ja to nisam odbolovala do kraja i moj organizam je odradio svoje u toku trudnoće sa Bepom. Znači ja sam konstantno imala to lupanje srca. Neverovatno. I reci mi, ti si, nakon što si rodila Zitu i hvala Bogu sve je okej, ti si imala još jednu neuspešnu trudnoću, je li tako? Tako je. Kada je Zita imala 6 meseci, ponovo sam ostala trudna i ta trudnoća je bila negde do 11. tjedna. Termin da je uspela trudnoća bi bio baš na moj rođendan. Međutim, u 11. tednu ja odlazim da radim Nifty ili Harmony, neki prenatalni test i pre nego što se odradi, uvek se odradi ultrazvuk i oni meni kažu pa srce ne kuca već 2 nedelje. Kaže, to je već krenuo proces razgradnje i tu sam opet išla na kiretažu, tako da je to još jedna neuspela trudnoća i nakon toga sam imala još jednu biohemijsku trudnoću gde je test pokazao pozitivno, jer ja menstruaciju dobijam mogu bukvalno da znam da li ću dobiti ujutro ili popodne. I taj dan kad nisam dobila, napravila sam test, bio je pozitivan, međutim 2 dana nakon ja sam dobila menstruaciju i od te trudnoće ništa. Reci mi, mislim taj proces, ja mogu da kažem i koji danas traje, kako se ti nosiš sa tim emotivno, kako si se nosila sa svim tim, to su, ja mogu da kažem, grozne i strašne
vesti koje dobijaš na dnevnom nivou, da tako kažem. Kako si se ti nosila sa tim da nisi pukla? Bukvalno tako. Pa ne znam, mislim da sam ja po prirodi mentalno jako snažna osoba, da mogu da preguram dosta toga i da iznesem, što se kaže, na plećima. Mada je bilo momenata kad bi klona, nije meni, sve to što se desilo se i tako je i ja sam to prihvatila. Ja samo tražim da oni prihvate svoju odgovornost, da kažu da, mogao sam videti, nisam bio dovoljno stručan, priznaj čoveče. Da mi priznaju da su jednostavno hteli da zataškaju i da ja zbog toga nemam odgovore na moja pitanja. Ono što me najviše pogađalo u svemu tome kad se to izdešavalo su komentari drugih ljudi, da sam sama kriva za to, da ko zna šta se tu desilo, one tipične balkanske priče, da je on super doktor, pa super je, pa mogu i ja da ti budem super doktor ako je s svojom trudnoćom sve u redu. Pa onda oni komentari, šta će ti prenatalni testovi, pa ja bi rodila bez obzira na sve. Pošto ideš onda uopšte na ultrazvuk tog trudnoće? Ako bi rodila bez obzira na sve, čemu odlazak u ultrazvuk? Osjetiš pokrete bebe, nemaš povišeni pritisak, možeš da ga meriš kući sama, znaš sama ako si žedna, preterano puta ili ideš previše na WC da imaš dijabetes, to možeš sama, pa nemoj ići na ultrazvuk. Ali nisu bili u toj situaciji. Ja sam bila, pre svega što mi se desilo, isto tako, ja bi rodila bez obzira na sve. Danas sa ovom pameti i iskustvom ne bi. Ja sam spremna da odradim bilo koji test, ali ne bi to ponovo prošla, prekinula bi trudnoću. Pa ja isto mislim da bi to bila pametna odluka, iskreno. Reci mi, evo sad i dalje smo na istoj temi, da li imaš nešto konkretno što bi poručila lekarima, ne bih rekla ženama, jer mislim svako sigurno se osjeća sa tobom, jer ovo što si ti sad ispričala je stvarno strašno. Šta bi ti poručila lekarima iz tvoje tačke gledišta, da ipak treba malo da više povedu računa i da mi nismo samo brojevi, jel tako? Da nismo samo brojevi i da oni nisu bogovi. Da je u redu ne znati nešto, ali da bi bilo korektno i da priznaš ne znam, nisam dovoljno stručan, trebam pomoć. Jer svi mi u nekom trenutku života, bez obzira koliko smo stručni u nekom polju i koliko imamo znanja, dođeš do momenta kad zapneš, pa dve glave su pametnije od jedne. Znači, priznaj, potraži pomoć, traži savet, šalji dalje na savetovanje, na bilo šta. A ženama bi poručila da ne odustaju. Da čak i na dnu okeana kad pogledaš prema gore ima svetlosti, znači da ima nade. Divna poruka, Renata. I reci mi još jedno pitanje, mislim da je tvoj slučaj veoma jasan. Koliko ti je značila podrška tvoga supruga? Neizmerno, bez njega ne bi ni mogla izgurati sve to. Ja uvek kažem da Bepa i Zitu, on samo nije nosio u stomaku, rodio i dojio, sve drugo je on odrađivao. On je sa mnom ustajao, i sa Bepom i sa Zitom. Bepa sam dojila, Zitu nisam uspela prvih mesec dana, samo nakon toga nisam je dojela. On je bio taj koji je na svaka 3 sata ustajao, spremao bočicu, hranio, kad je trebalo preslačiti, on bi čak meni rekao, makni se, ne znaš ti to, to ću ja. Divno, tako i treba. Renata, ja stvarno ne znam šta da kažem na ovu tvoju priču, potresena sam jako. Ja ponavljam, rekla sam to već jednom, nadam se da će tvoja priča da dosegne daleko i ja se nadam da će tvoju priču koja traje i danas i koja je strašna, da će da čuju ljudi koji treba da čuju ovo i da će konačno neko da se osvrne i da pogleda šta je taj problem, jer sama si rekla 5 trudnoća, hvala Bogu imaš 2 dece, ali kod svih 5 je nešto bilo. Znači da problem postoji i dalje.
I ako biste ih hteli da imate još jedno dete, recimo, ja verujem da si ti u neverovatnom strahu od te mogućnosti, jel tako? Zbog toga što ne znaš šta može da se desi. Svaku trudnoću sam bila i sa Bepom, sa Zitom pogotovo, jer kad sam čula da je devojčica, to je bilo, ne znam, strah konstantan. Za Bepa sam nekako mislila sve će to biti u redu, dečak je. A sa Zitom sam celu trudnoću provela u strahu sve do momenta dok se nije rodila. I ono što evo, o čemu retko pričam, a mislim da isto treba da se priča o tome, koliko god želele žene da budu majke, postoji nešto što se zove postporođajna depresija. I ja mislim da sam i ja takođe na nogama u hodu prošla i sa Bepom i sa Zitom, jer kad se rodio Bepo, meni je to bilo prvo kad sam čula da je dečak, kao, ja sam pitala u jednom momentu muža, kako ću ja to? On kaže, šta? Ja kažem, pa biti mama dečaka. On kaže, ne razumem. Ja kažem, pa ali ja sam od malena uvek sebe videla kao mamu jedne devojčice. I to je ono što kažu, ako želite da nasmejete Boga, samo ispričajte svoje planove. To je sve krenulo niz brdo, vidiš, Bog dao, Bog uzeo. Međutim, Bepo je bio jedna divna beba, ali tih prvih mesec dana ja sam jednostavno imala problem da se povežem sa njim. Bez obzira što on bio vesela beba i ja sam stalno bila s njim, ali on je bio dečak. To nije moja devojčica. I onda se rodila Zita. I ja ležim u porodilištu, 7 dana se u Splitu tada ostajalo nakon carskog reza. Leži ona, ležim ja i gledam je, moja je, devojčica je, ali ne možete taj gubitak, mislim, Bepo i Zita, da me neko ne shvati pogrešno, oni nisu rođeni da popune prazninu, oni su rođeni kao zasebne jedinke, ali ta praznina što se napravila, ništa to ne može da popuni. Da rodim još 5 dece, niko Naju neće zameniti. Tako da sam i sa Bepom i sa Zitom negde prošla taj proces da prihvatim sve to. Mislim da sam bila u nekoj vrsti postporođajne depresije, nisam s nikim pričala, ja sam to sama sa sobom u glavi raščistila nakon nekog vremena i jednostavno život ide dalje. Ja se stvarno, Renata, iskreno nadam da ćeš da dobiješ closure, to se na engleskom kaže, da će taj deo, taj ružan deo u tvom životu, da konačno da nađeš odgovor i da ćeš da odboluješ. Kao što si rekla, nisi to odbolovala do sad. Hvala ti neizmerno na ovome svemu što si ispričala i što si sa svima podelila šta se dešava kod nas i u Hrvatskoj, ali više kod nas. I ja se zaista iskreno nadam da ćeš odgovor dobiti vrlo brzo. Ja se nadam. Imaš li još nešto za kraj da poručiš? Pa nemam ništa. Moja poruka bi bila samo da ne odustajete. Znači, koliko god teško bilo i koliko god doktori govorili da nema nade, samo verujte u sebe, jer ja sam sigurna da postoji. I da će to sve biti dobro. Jer ako nije dobro, znači da nije kraj. Baš tako. Hvala, Renata, na vremenu, na iskrenosti, na otvorenosti. Zaista jedna priča koja je mene lično jako pomerila, a verujem da će i sve one koje ovo budu gledale. A vama, drage žene, devojke, ne zaboravite da me pratite na YouTube-u, na svim socijalnim medijama @moć istinitih priča ili moj website, sve informacije tamo možete da nađete i ponovo moram da ponovim, ovaj podcast će da traje onoliko koliko vi budete htele. Znači vi morate meni da se javite i da pričate. Dok god pričamo, ovaj podcast će da postoji i dajte zajedno da konačno pomognemo jedna drugoj i da razbijemo stigmu začeća, vantelesne oplodnje, kao i
ovakvih strašnih priča kao što smo čuli sada od Renate. Tako da to je to. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao Renata. Ćao.